Danas nema srećnijeg čoveka od mene, jer vidim kako se polako u Kosovskoj Mitrovici podiže Beograđanka. Kada sam za Srpsku Novu godinu prošle godine boravio ovde, tada sam razgovarao sa našim ljudima koji vode našu srpsku zajednicu i naše opštine. Jedna od ideja, odnosno njihovih predloga, bio da Beograd izgradi jednu zgradu u Kosovskoj Mitrovici. Predložili su zgradu koja će imati smeštaj za oko 20 porodica i tada smo se dogovorili da to uradimo. Jednostavno, ljudi na Kosovu i Metohiji, naši ljudi, treba da znaju da je Beograd uz njih. I možete biti sigurni da će Beograd svake godine uraditi makar jedan projekat, jer na taj način konkretno pokazujemo šta znači biti deo politike Aleksandra Vučića, čiji je cilj da se osnaži srpska zajednica na Kosovu i Metohiji i da naši ljudi ovde imaju perspektivu i da mogu da ostanu. Pa da smislimo sledeći projekat.